izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Mi smo na početku emisije obećali da smo vam za danas pripremili pravi muzički tobogan. Pa u tom ritmu i nastavljamo. Tako je, Sofija. Mi uvek ispunjavamo obećanja. Naš naredni gost zove se Aleksandar Misojčić, ali ga svi znate po njegovom pseudonimu Ksander. Dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu. Ja moram da kažem, sad kad vidim ove masaže, da ako mogu ja nekako da se priključim toj ekipi za masiranje. E pa možemo da zovemo Danicu trenutno. Pa svi zajedno posle. Da, svi zajedno posle emisije da idemo na tu lokaciju u prirodu da se masiramo. Može, ja sam apsolutno zakažem, toliko mi je žao jer sam očekivala da ću videti da Danica sad da uživa. Ja ne mogu da veruju, ja ne bih to izdržao. Da sam na njenom mestu, a da nisam na onom stolu. Ja sam veliki hedonista, pogotovo kad su masaža u pitanju, to mene ne bi propustila. Rekao je Aleksandar sada u najavi da te ljudi sada već više znaju po tvom pseudonimu, ali na početku smo te upoznali kao Misojčića u Zvezdama Granda. Pa jeste, iskreno nešto u tom takmičenju nisu hteli da prihvate taj moj neki nadimak ili pseudonim ili kako god hoćete. Nešto im je bilo teško da izgovore. Dobro, nije baš... Pa nije lako, nije svakidašnje, nije domaće, što bi se reklo. Ali i dan danas moram da priznam da malo naiđem na neke reakcije ljudi da baš i ne mogu da prevale preko jezika pa me pitaju kako, šta i tako dalje. Ali mislim da kako vreme prolazi, kako me publika što više upoznaje, da se navikavaju i na to. Ali svakako ja uvek kažem, gotovo u svakoj emisiji kad me tako najavljuju, zovite me kako hoćete, samo me zovite. Neko me zove Aca, neko Aleksandar, Ksander, Aleks. Mislim kako je kome najlakše. Pamte mi prezime. Prezime je prilično onako, nije baš tako svakidašnja, tako da kažem. Nema ga mnogo ljudi, mislim da na estradi ne postoji ni jedan Misojčić. To je ono što je direktor tamo i nekako propagirao i želeo da ja idem sa tim prezimenom. Ali nekako mi je, pa nekako mi je bilo, Aleksandra ima dosta i sad ja sam jedan Misojčić, ali Aleksandra je bilo dosta. Budem ni Jaca, ni Sale, nikad nisam bio, nisu me nikad zvali Saša Sale i tako dalje. Ja sam onda odlučio, pošto je to, Ksander je moj nadimak odavno, od nekih srednje škole, i onda sam želeo to da ostavim i u dogovoru sa mojim producentima i sa saradnicima sam odlučio da ostane Ksander i pošto. Navići će ljudi, svakako. To je sigurno. A i ako se ti ne ljutiš da te neko drugi oslovi i punim imenom, onda... Ne, naravno. Pa to je moje ime, ja moje ime volim. Aleksandar se, na primjer, na mene ljuti kada ja njega zovem Aleksandre. Rekao sam da, evo, skoro godinu dana nijedno mi nisi rekla Aco ili nešto drugačije. Uvek sam Aleksandar. Ali ona kaže, voli to dugo ime, njoj je to lepo ime i kao ne treba skrnaviti ime. Tako, ja smatram stvarno da ne treba skrnaviti pogotovo ta imena koja su stara i lepa. Ali da ne pričamo sada, da ne odemo u tematiku srpskog jezika. Ti si danas ovde sa nama, pre 8 dana izašla tvoja nova pesma. Jeste. A moje veliko zadovoljstvo i moju veliku sreću. Jako sam srećna zbog toga. Ima još jedna zanimljiva stvar koja je dosta komentarisana, to mi je zapravo Aleksandar otkrio, da je tebi prateće vokale pevala Danijela Vranić na ovoj pesmi, je li tako? Pa Danijela i ja, naše poznanstvo počinje od toga da nam je isti menadžer, Nenad, i ona je, sad radimo probe i sa bendom i tako dalje, Danijela, evo mogu ekskluzivno da kažem, će se vrlo uskoro i vratiti na scenu. To je bilo sledeće pitanje. Da, evo ja sam... Da li znaš možda da li se vraća uskoro? Da, da, ja sam, evo, preduhitrio vas i nekako svi jedno čekamo to. Kada smo objavili prvi story, onako, na Instagramu sa probe, isto slučajno, onako... Svi su mislili da je neki duet u pitanju. Milion ljudi se javilo i da pita je li moguće da se Danijela vraća, je li to istina i tako dalje. Tako da nekako čekamo taj trenutak da nam se pogode datumi, pošto ćemo verovatno raditi zajedno. I Danijela je onako puna energije, puna entuzijazma i jedva čeka da se vrati. Ovoj publici nije pevala nekoliko godina i onda tako kada smo radili probe i tako dalje, dopala nam se međusobna energija. I čula je pesmu, oduševljena je mojom klasom. I tako smo došli na ideju, ajde kad si tu, ajde da se zezamo i tako dalje. I tako je to ispalo, ništa nije bilo u dogovoru ili ne znam ja. Bukvalno spontano je to sve.
Jel to znači onda, pošto su vam se glasovi i energije poklopile, da li onda možemo da očekujemo neki duet uskoro? Zašto da ne? Ja sam, to jest oboje smo razgovarali o tome i oboje smo mišljenja da bi to bilo jako lepo da se desi, ali ništa bez dobre pesme, tako da kad se bude desila pesma, evo ja sada promovišem ovo, pa ćemo preko leta verovatno nastupati dosta i pa ćemo vidjeti na jesen šta se sprema, nikad se ne zna. Ne bih da... Nismo ništa definisali, pa ne bih da sad pričam o tome, da nešto obećavam pa da se to ne desi, ali vrlo rado i pošto sad vraćaju se ove 2000-te, jel, taj zvuk neki, na moje veliko zadovoljstvo. Moje godine se vraćaju. Moje isto, tako da ja sam ustao, odrastao. Ja sam se rodila tada, ali dobro. Shvatio sam posle šta si rekla, ali ja sam odrastao s tu muziku i drago mi što se to vraća, da to sve mogu da pevam na nastupima ponovo. I tako da Danijela je jedna od tih pevača koji ima taj zvuk i mnogo kvalitetne, dobre pesme, tako da ako se pogodi dobra pesma, vrlo rado ću mi snimiti neki duet. Zašto? Ja bih baš volio. Nekako mi se čini da neke pesme koje možda i tih godina, i to su nam i otkrili neki pevači, zapravo tih godina i nisu bile hitovi, ali sada jesu. To nam onda govori da dobra pesma uvek nađe svoj put. Tako je. Pa to je ono što stalno nešto autori govore i pevači, da su i bili ispred svog vremena i tako da. Znaš, ono kad to slušamo, nekako ti zvuči kao kliše. Ali izgleda da i to ima neke istine. Da očigledno neke pesme možda nisu bile za taj trenutak ili možda nisu medijski dovoljno propraćene, publika nije dovoljno čula, videla, obratila pažnju i tako dalje. Definitivno je jedna istina, a to je da kad je pesma dobra, ona će da ispliva kad tad. Ima mnogo pesama koje su postale hitovi posle godinu, dve, a evo je sada već i posle 10 i 20 godina. Tako da, čak postoje pesme koje su bile hitovi tada, mega hitovi, pa su nekako previše konzumirane u tom trenutku, pa su brzo i prošle, pa su se posle opet vratile. Tako da, generalno, za dobru muziku uvek ima mesta. Tako da ja i generalno muziku ne klasifikujem po nekom žanru, nego pitno da je muzika dobra ili nije i da će to publika da sluša ili ne. Samo je to jedini pravi razlog za slušanje muzike, samo da je dobro. Da, evo, ti si nedavno izbacio pesmu Klasa. Kakvi su sad planovi za dalje? Planovi za dalje su sad, kreće nam sezona na pevačima, od juna već kreću nastupi, tako da leto će biti vrlo radno, bez pauze, bez odmora, bez ičega, ali radujem se tome, radujem se druženju sa publikom. Tako da, ono što je sigurno promovišem, ja i dalje negde promovišem i ovu prethodnu pesmu iz decembra, Ratata. Malo je publika bila iznenađena da sam ja tako brzo, već posle 4-5 meseci, izbacio novu pesmu, ali eto, želeo sam da predstavim nešto novo i da publika, između ostalog, i od mene ima nešto da sluša preko leta, tako da bit će dosta nastupa i nadam se od jeseni ponovo ili nekoliko pesama, ili možda neki album, a možda i single. Sve zavisi kakve pesme budu. A možda i neki duet. A možda i neki duet. Radujem se. Iskreno, imam nekoliko ideja za nekoliko dueta i priča, tako da vidjet ćemo tamo od septembra šta će se realizovati. Ali eto, Danijela je svakako jedan od učesnika u svemu tome. Aleksandre, mnogo ti hvala što si bio danas sa nama. Mi ti želimo onako jedno radno leto, ali i da uspeš malo i da se odmoriš. Hvala vama. Ja se nadam da ću negde tamo krajem leta, to je već od početka jesenja, neku lepu destinaciju vidjet ćemo, ali hvala na to lepim željama i vama i vašim gledovacima. Također želim vam lepo leto, da bude toplo i da uživate maksimalno. Samo da nam gosti ne odu u junu na more, jer moraju u junu da se vodi emisija. Hvala ti još jednom što si bio naš gost i želimo ti puno sreće i hvala ti na informacijama. Hvala vama, sad vam kažem. Hvala vama, vidimo se.